Posljednji poljubac davno zaboravljen, prvi dernek ko zna gdje je. O, ja zaboravim da snijem. Znate šta se dešava? 21. smak sveta jebote. Pas! Sad da vidite. Znate vi šta je smak sveta? Ne znate? Sad ću ovaj dečko da mu objasni. Gledajte sad. Molim, svi će da umremo, šta? Od Eve, od deda, babe i babe. Eve i Adama, odatle je to. Šta, mi svi umremo, šta? Naime, o čemu se radi? Radi se o nekom Amerikancu koji je izračunao da će 21. maja biti smak sveta. Američki izgrađeni hrišćanin, zgriženi brat, hrišćanin Harold Camping, proučavajući Bibliju, izračunao je da će 21. maja ove godine Isus sići na zemlju i da će sa sobom u raj povesti odabrane, dok će ostatak čovječanstva umreti u mukama. To znači da idu u pakao. Brate, u raju je ekstra, ali brate, u paklu je ekipa. Smak svijeta neće se dogoditi 2012. kao što je predviđeno kalendarskom drevnih maja, već ove godine, i to 21. maja predviđa vlasnik američkog hrišćanskog porodičnog radija iz Kalifornije Harold Camping. On je matematičkim proračunom konstituirao Bibliju, došao do zaključka da će tog dana Isus Hrist drugi put sići na zemlju, ali ovog puta ljut, i da će spašeni biti samo odabrani, a preostalo će umreti u strašnim mukama. Camping, 88, znači ima 88 godina, čisto da ne ide peške, je skoro 70 godina proučavao Bibliju, pa je do tačnog datuma apokalipse došao nakon podbrane analize biblijskih tekstova. Evo, to možete vidjeti ovog, to je ovaj čovjek ovdje. Ali ima da vidim šta kažu ovi, da li znaju šta je to apokalipsa? Da pitamo ove ljude šta znaju, šta je to apokalipsa? Wait a second. Idemo, 3, 2, 1, sad. Pa ako je čovjek neka stipsa, šta ja znam, valjda je to. Kazni me, kazni ako oči lažu, pusti da ti grudi kažu. Znate, sve je to okej. I verujem u Isusa i u Boga i u sve da to verujem, ali ovaj čovjek je pobednik, brate. Neće biti smak sveta. Znači neće, ja ne dam. Ja i čak Norris će da stojim u odbranu, bre. Sad imamo šta kaže, ovaj čovjek je stvarno pobednik. Link ću vam ostaviti dole da vam ja ne bi sad čitao ovdje, pošto ne znam da čitam ova slova, nisam bio na tom času. Imamo šta kaže ovdje, izgriženi hrišćan objasnio da će nakon Isusovog silaska na zemlju ona biti uništena prirodnim katastrofama poput zemljotresa, poplava i erupcija vulkana. U prirodnom nepogodama umreću svi oni koji Isus ne bude poveo sa sobom u raj. Ja idem u pakao i tamo me čeka ekipa gdje ćemo da cirkamo pivu i da se zezamo, da gledamo fudbal i da se zezamo sa devojkama i onako pobuljamo, ako trš. Ha! Znači, Harold Camping, mora da vidim da li ima Facebook ili Twitter da ga adujem. Vidimo da li još neko ima nešto da kaže šta je to apokalipsa. Ne znam, sad ću da vidimo. Apokalipsa, ako ovo padne na glavu, to je valjda neka apokalipsa, to jest akopalipsa, kako se... A šta sve ovo Camping može da kaže? Ja mislim da on kaže, ja izlazim ko pobednik. Znate onu Juiceovu pesmu? On živi u San Francisco, Krtolnik, Kronkli ili već kako piše, ne znam da čitam, ali to je ona pesma. If you going to San Francisco. Džed, deda, ba. Je ovaj dobar deda? Evo ga. Možda se moj babi svidi, a? Šalim se. To je bilo sve danas, izvinite, morao sam snimati ovaj klip pre što sam obećao klip za pozdravljanje. Toliko od mene, kratak klip, jebi ga, šta vam kažem, hvala što ste gledali.
i nadam se da vi ne verujete u ovo da će biti 21. maja. Jer meni je rođena 27. maja, brate, i neću doživjeti 19 godina. Što nisi izračunao da je, brate, 2570. 21. maja, brate. Nego si morao, brate, baš pred moj... 6 dana pred moj rođendan je morao čovjek to da izračuna, da mi sad smuči život, brate. Ne verujem. Hvala što ste gledali još jedan Šonetov klip. Došli smo do kraja klipa, nadam se da ste se lepo proveli sa mnom. Da. Ha! Ovog lika što sam bio pokazao na YouTube-u, kako se zove, onaj što glumi Conana, što je pobjegao iz ludnice. Čovjek, brate, vi niste normalni, bre, proslavili ste ga, imao je 50 viewsa na onom klipu što sam pokazao, sad ima 100 i nešto. Pa daj ljudi, pa to nije lepo, to nije normalno. Sad mu objasnim nekom čovjeku. Da objasnim jednom čovjeku što mi je napisao komentar, Majović on je mentalno u kurcu, čim on može ovako da se ponaša pred kamerom, izgubio, pa 3 tačke. Ako ovaj priča sam sa sobom, s kim ti pričaš? Evo dečko, slušam, ja sam napisao komentar. Ja pričam sa mojim fanovima, znači mojim fanovima, da kažemo fanovima. Znači ja pričam i objašnjavam nešto ljudima, da bi shvatili, ja ne mogu njima da mašem ovako. I šta bi oni to razumeli? Kurac! Znači tako. Kao riba. What the fuck? Znači, neću da te kažem, neću pokažem tvoj account da kažem ko si ti, ali brate, da sam napisao ovaj komentar, glup si, jednostavno si ispao glup ovdje. I lijepo sam ti rekao da ja moram da objasnim, a taj dečko što je snimao, mislim taj paćenik što je pobjegao, the poor gold for shit, on je srčano oboleo pa... Jao. Yo random for Mirza, this video is private. Čovjek je stavio da su svi izgleda video privatnim, da ima prokletstvo kralja Zvonimira. Opa, ovo radi. Se uplaši čovjek, mater ti jebem, neću više ne gledam. I ostavio sam mu bio, namjerno sam ostavio moj klip u njegovom kanalu, znači ostavio sam mu komentar u kanalu, znači ono, ideš ulicom i vidiš kanal i baciš klip tamo, brate, tako sam je ujebote, ali pljujem na sve strane. Pum, man. Ili kladno obriš, ja ga pitam, brate, što mi obrisa komentar, se sramotiš možda? Bio ništa, brate. Strašno te pače. Toliko tome, hvala što ste gledali još jedan Šone 4 klip, ljubim vas i volim vas sve, to bi bilo to, bye, haj i za kraj da vidimo šta imaju još neki ljudi da kažu. Clinton idu smak cvete bemu familiju i Švaba. Mi iz Srbije i Jugoslavije živimo još 1,5 milijarde godine. Moja ekipa, to je sve.